Kaže se da su narodne pesme nastajale tako što su se začele u nekoj duši, a kasnije nastavljale svoj put, putujući od grla do grla, od srca do srca, sa jedne na drugu generaciju. Prema rečima Živojina Miljkovića Paška, umetničkog rukovodioca pevačkih grupa Arhaika iz Kragujevca, koje su osnovane pre 4, odnosno 3 godine, treba negovati repertoar kraja odakle se potiče. Pošto negujemo srpski repertoar, kažemo srpski, mislimo na tamo sve ono što gde žive Srbi, znači i u Bosni, i na Kosovu, Makedoniji, Vojvodini, pa i čak evo večera smo izveli onu pesmu iz Banata, ali onog, kako se kaže, dela koji je pripao u Rumuniji, ovaj, E, idem ja, ide Kaldrma. Kažu da je tamo zapisana ta pesma. Šaljive pesme su se nekako najviše dopale publici, složili su se gosti iz Kragujevca, izrazivši zadovoljstvo nastupom, ali i domaćini. Omladinsko kulturno-umetničko društvo Sveti Sava iz Nove Pazove, koje od svog osnivanja 2002. godine neguje izvorno stvaralaštvo i organizuje koncerte pevačkih grupa i narodnog orkestra, a u subotu se predstavio i podmladak orkestra. Mi smo uvek zadovoljni. E sad, uvek kažemo može bolje i trudit ćemo se da uvek i svaki iz nastupa u nastup i iz pesme u pesmu budemo sve bolji i bolji, da podižemo kvalitet izvođenja i da to što mi prezentujemo publici, da to bude na jednom vrhunskom nivou i da publika bude zadovoljna time što čuje od nas. Kad stanem sama, to je već, ajde da kažem, uobičajno i nekako sam tu sama na svom terenu, što se kaže, ali opet kad smo grupa, nekako je to drugačije, kada sve bude pod konac, kada jedno drugo osetimo tu melodiju, to je po mene nekako bolje i to je neki naš zajednički uspeh, u stvari ti uspesi se najviše i broje. Narodna izvorna pesma je ogledalo tradicije i istorije. Šarenoliki program održan u subotu uveče, na kome je izveden samo jedan mali deo srpskih pesama, potvrdio je da je riznica narodnog stvaralaštva neiscrpna.